ljudska prava i Niško kulturnog centra. Već drugi put uzastopce ovde u Niškom kulturnom centru zajedno organizujemo slobodnu zonu i s obzirom na interesovanje rezervacije i ove godine će biti puno zainteresovanih da u ova tri dana odgledaju društveno angažovane dokumentarne i dugometražne igrane filmove. Najprije će vam se u ime Odbora za ljudska prava obratiti Milan Krstev, onda ću vam ja nešto reći o filmu. Milan, izvolite. Dobro večer sa moje strane. Veliki mi je čast da vas ispred Odbora za ljudska prava, jednog od organizatora ovog festivala, pozdravim i poželim dobrodošlicu na šesti po redu festivala Slobodna zona, koji se tradicionalno već održava u našem gradu. I zato mi je drago da vas vidim u ovolikom broju. Ja ne bih nešto dužio i trošio vremena, prosto u ove godine u okviru festivala, kao što već znate, bit će prikazano pet filmova. Večeras startuje prvi film Japonija, ali bi o tome uporno prepustio reč gospodinu Dejanu Daviću. S moje strane toliko, želim vam u